Da li ste čuli za kozmetiku Alverde? Navodno prirodna kozmetika bez sulfata, parabena, silikona, ali sam primetila da skoro svaki proizvod u sebi sadrži alkohol. Šta mislite o toj kozmetici? Najbolja kozmetika je zdrav život, pranje tela i lica vodom, život na čistom vazduhu, umereno izlaganje sunca, to je najbolja kozmetika. Sva druga kozmetika je generalno manje ili više štetna. Može da se koriste kreme protiv jakog sunca, da se čovjek namaže, eto, to je neko nužno zlo da se čovjek namaže, one imaju neki efekat da se zaštiti koža, ali svi drugi kozmetički preparati jednostavno su neprirodni. Znači, Bog je dao prirodnu kozmetiku koju možemo da koristimo, ali ljudi koji hoće nezdravo da žive, njima je potrebna neka kozmetika, u ovom smislu sintetička, ali nema ovo, nema ono, nema ovo. Pa kako može da se spakuje u bočicu ako nema ovo, nema ono? Pre neki dan me pita jedna žena, kaže, ja dojim bebu i jela sam puter od kikirikija na kome piše da je bez aditiva i konzervana sam. I kaže, beba dobila alergiju po celom telu. Rekao, kako može da bude puter od kikirike bez konzervaza? Kako će da se spakuje u teglo ako je, razumeš? Drugo je da ti napraviš puter od kikirike, ali možda stoji, razumeš, jedan dan, maksimalno, u frižideru. Ovo iz prodavnice, naravno da ima hemiju, razumeš? I onda ona to jela i preko mleka dete je usisalo, razumeš, taj puter od kikirike, tu hemiju, iskočila je i dete tu alergija po telu. I onda bila kod ovih stručnjaka lekara. Kaže, dete je alergično na kikiriki. Znači, nije alergično na hemiju, na konzervanse, nego na kikiriki. Znači, nije dete alergično na dlake, glodara, fragmente izmeta i glodara i fragmente insekata koje se nalaze u čokoladi. Nego je alergično na čokoladu. Ne, nije alergično. Ovo, čokolada jeste štetna, ovo je otrovna. Ali ona je puna kontaminirana tim đubretom. O tome sam pričao kako se pravi čokolada. Ko nije informisan, nek pročita kratku knjigu Otrov sa velikim K. Koji može da se besplatno preuzme na sajtu zakonizdravlja.com. Tako je, besplatno.